Ja to sam već znala i... Brate, prdi puno. Lakše mi, znam na čemu sam. Kako ćeš to izdržati? Znam da onda nisam nenormalna sa toliko tripom za neki studiju. Šta misliš, ok, i to dalje je njegov tip. Kažem, ne, ali ja znam da... Kako je njegov tip kad je... Ne, čudine, kunem ti se čudine. Bio sam mu bila dobra riba, brat, imala je to nešto. Što fliki? Meni je, evo, majke mi moje, sad će ispasti onda, meni je ona presmešna, kao, ne znam. Pa ima nešto da baš mi je nekako iritantno. Hoće si da jebu. To ti govori o tome. Pa dobro, koga neću ovde da jebe za to? Evo, ma nije to isto. Ne, ja bi prvi bio s kim. Dobro, ukusi su različiti. Još je intrigantna. A zato što je ona ovde sada, kažem, glavna i onda... Tako, oko nje se vrti priča. Oko nje se vrti priča i onda možda i zbog toga. Nije zbog toga, možda zbog toga, nego da nema nigde kurac biste žele.